dva uvodna kola dosta zahtjevna i po nekim standardima ove Lige derbije, koji smo zaista tu jesu bila, još jedna utakmica koja iziskuje da pre svega damo 100%, koliko smo spremni, pokazat će te utakmice, ja se nadam da i verujem da jesmo. Čeka nas jedna ekipa koja je dosta promenila sastav u odnosu na prošlu godinu, jedna grupa izuzetno mladih, mogu slobodno da kažem, pošto sam ih gledao prvom kolu, talentovanih igrača, jedna ekipa koja ima ovaj karakter i to su pokazali u prvom kolu gde su se igrače manje uspeli da okrenu u Vlasinu i da dobiju 2-1 utakmicu, tako da izuzetno zahtevan meč naravno, ali pored toga mislim da imamo i kvalitet i iskustvo više, to sigurno da tamo osvojimo bodove sad. Svaka utakmica nosi nešto što ima milijon stvari koje se ne predvide lako ili se desi jako brzo i to je nešto što je interesantno u fudbalu i svaka utakmica donosi neku drugu priču. Ono što mi treba da napravimo i što ćemo kroz ova dva dana još do te utakmice napraviti jeste da umemo da budemo na 100% tamo i da iz toga donesemo bodove. To je neki cilj, to je neki plan. Grupa igrača koja je tu je trenutno i radi dobro, to pre svega mogu da kažem, a da probamo i da želimo da pojačamo, to želimo, a da ide lako, ne ide ni malo lako. Princip je da te igrač koji dolazi Radnički pre svega mora da želi da dođe tu i eto, ja sam s nekim imao neki razgovor, za mene malo čudno, nije tema ove konferencije, ali pojavljuju se momci koji dolaze iz neke sasvim druge priče sa nižeg nivoa i dolaze da postavljaju neke spektakularne uslove da bi došli Radnički, to je meni nezamislivo i nerazumljivo, tako da nećemo dovoditi bilo koga i nećemo dovoditi nekoga da bi preko Radničkog ostvario ne neke svoje sportske i futbolske ambicije, nego neke druge, što je, kažem, meni opet nešto apsurdno totalno. Nije tema ove konferencije, tema je da mi želimo i hoćemo, ne po svaku cenu, ali bi po mojoj nekoj proceni s jedno dva igrača kvalitetna koja bi mogla da nam donesu kvalitet i da nam daju još malo te širine, onda bi imali sasvim solidan neki igrački kadar uz pomoć ovih momaka mladih koji se nadam da će malo da se trgnu i da se probude i da nešto i donesu, a ne samo da budu na broj tamo na treningu. Tako da, eto, za sad je situacija takva. Idemo s tim što imamo, sa tim što raspolažemo i eto, ti momci koji su u terenu, videli ste ove dve utakmice, odnosno ovo je ovdje poslednje, i da pružaju 100% svojih mogućnosti. Da budemo objektivni, nemaju ni druge ekipe nešto, ne znam kakve rosteri, nemaju po 20-25 igrača, to je u ovoj ligi nemoguće i generalno nije ni dobro napraviti tako, onda bude dosta nezadovoljstva, bude neke stvari, ali nama, da skratim i da završim, trebaju dva igrača da bi mi bili sasvim korektno popunjeni za ovaj nivo trenuča. Apostolović trenirao juče i u stvari prekriče trenirao. Nadam se da će to s njim biti okej, on ima neku povredu, on je radio cijele nedelje, jednostavno to njegovo koleno je malo odreagovalo, da li na taj intenzitet treninga prošle nedelje koji je bio malo jači. I to se odrazilo da to bude baš pred utakmicu, nije mogao da nam pomogne, ali eto, to se smirilo posle par dana i on je tu. Nadamo se će biti tu i u subotu, a ovaj mali Marko Petrović koji je dao taj prvi gol koji je eto i debitovao pred pirotskom publikom je, nažalost, zbog te povrede van stroja, ali ja se nadam da će ovaj sledeći kolo biti sa nama, nije preterano teška povreda, ali zahteva neko određeno mirovanje i eto, to je jedan jedini igrač koji je za sad van stroja, eto, imamo li još dva dana rada, nadamo se da će biti samo na njemu.